Istorijski uspeh ostvarila je srpska reprezentacija u taekwondu protekle nedelje u Talinu. Ekipno prvo mesto. Na evropsko prvenstvo za seniore u olimpijskim kategorijama i prvenstvo Evrope za juniore totalnu dominaciju demonstrirao je jedan taekwondo klub Azija. Zato su naši gosti danas Predrag Kovačić trener, Ela Marić i Todor Vasilić taekwondisti. Proslavili mnogo puta. Čestitam. Hvala, Todore. Dobar dan. Gospodine treneru, dobro nam došli. Pa ste li preponosni? Prošlo je nekih 7 dana, ako se ne varam. 28. avgusta se sve završilo i pošli ste sa 7 takmičara i, ako se ne varam, bilo je to i 7 medalja. 7 medalja, 7 takmičara, što je zaista nezapamćen uspeh za jedan klub, ne u Srbiji, nego u Evropi. Pa zaista, bravo još jednom, evo čestitke, samo sam ja, može i bend malo da udari. Bravo za vas. Hoćemo li da ponaosob kažemo ko je sve osvojio? Znamo da Ela Marić se nadmetala i za seniore na prvenstvu i za juniore. Priželjkivala je zlatnu medalju na seniorskom prvenstvu, ali izmakla je da bronzana je bila. Pa ja sam na seniorsko prvenstvo otišla nekako više da se oprobam, ali kad sam videla da mogu, nekako želela sam više. Naravno, žao mi je što nisam više uradila, ali brzo sam prebolela, sam imala juniorsko dan nakon i nekako mi je fokus bio na tome. I juniorsko je bila zlato. Da. Da samo kažemo da je to bilo zlato u tvojoj kategoriji. Todore, evo vidimo i kako je to izgledalo. Todore, ti si osvojio. Ja sam osvojio srebro, da. Slobodno se pohvali. Srebro isto na juniorskom. Na juniorskom, tako je, da. I koje su nam još medalje ostale koje smo odneli u taekwondo klubu? Pa mi smo imali 2 paralelna turnira, bilo kao što ste rekli, juniorsko i seniorsko prvenstvo odvojeno su se održavali. Naš klub je osvojio 3 medalje u juniorskoj konkurenciji, tu su njih dvoje i Miloš Mandić koji je osvojio srebrnu medalju. A od 8 medalja koje su osvojene u seniorskoj konkurenciji imamo Elu koja je osvojila bronzo, zatim imamo Aleksandru Perišić koja je osvojila zlatnu medalju, Nađa Tešić zlatnu medalju i Miloš Golubović bronzanu medalju. Reprezentacija je brojala 20 takmičara, je li tako? Juniorska reprezentacija je brojala 20. Juniorska 20, a seniorska? Seniorska ovog puta 14 ljudi. I to je i 8 medalja. Kako ste se pripremili? Koliko odricanja, Ela i Todore, tokom leta vaši vršnjaci su uživali išli na odmore, išli na more, na planine, a vi ste vredno radili. Verujem da vam je teško kada dođe leto, a vi morate da idete da ulažete trud, ali onda kada dođu ovakve pohvale i ovakvi uspesi, onda se setite zašto sve to radite. Pa naravno, kad sam uzela to zlato, prvo što mi je prošlo kroz glavu je vredelo je, jer ono, celo leto, treninzi 2 puta dnevno, samo nedeljom nemamo treninge, to ipak dosta smo... Mi smo konstantno pod tim nekim umorom, ali smo naučili da se nosimo s tim. Konstantna disciplina u ishrani, to je jako bitno. Također i spavanje, jer treba imati san za 2 treninga dnevno. Nekako sve to mora da bude izbalansirano u isto vreme, da malo izađemo sa društvom, da malo odemo na odmor, sve to nekako treba isplanirati. I kako Todore na odmoru? Je li isto se vodi računa i o ishrani? Baš ćemo pričati u nastavku emisije o fitness turizmu. Da li tamo se prati ishrana i da li tamo trenirati na odmoru? Da li je neophodno? Na odmoru isto kao i ovako, striktna ishrana. Ja čak nekad i treniram na odmoru. Znači i roditelji onda moraju da prate to, je li tako treneru? A ovi svi rezultati ne bi bili mogući bez takmičara, trenera i roditelja. Znači, to je ta ekipa koja mora zajedno da funkcioniše da bi došli i da bi ostvarili ovako. Pa kakav je to klub koji iznedri ovakve talente? A klub koji to radi sa puno ljubavi, klub koji je počeo sa ovom decom da radi još u vrtićima kada su imali 4-5 godina. Cela ova ekipa, na primjer Miloš Golubović je najstariji, on ima 29 godina. On je od 4. godine sa nama, eto, to nam dovoljno govori. Todor Skout koliko sa 5. na primjer ili tako? 5-6. Svi su sa nama ceo život, svi su sa nama prošli pionijsku reprezentaciju, kadetsku, juniorsku. Oni su pravili rezultate i ranije. Todor je već bio srebrni na kadetskom prvenstvu Evrope pre 2 godine, sad je nastavio. Ela je bila 3. na svetu prošle godine, jedina u ženskoj reprezentaciji Srbije osvojila medalju prošle godine i sad je krunisala i završila zlatom. Radimo puno, posvećeni smo tome, volimo to na prvom mestu.
i uspešni smo od tome. Da, vidi se, više nego uspešni. I recite mi, kako kada krene škola, kako usklađujete sve obaveze? Pretpostavljam da i trener Kočić nije mnogo strog, da i on vas tera da učite u školi, jel? Pa naravno da da. Mislim, škola je ipak nešto što je podjednako bitno. Jako je teško uskladiti školu sa svim, pogotovo što ja idem u tu neku međusmenu od 11 do 5 i onda s jutarnjeg treninga u školu, pa uveče je i onda jako bitno da se i na časovima onako bude 100% fokusirano što se radi u školi, jer ako nisam fokusirana na času, nemoguće je da stignem da naučim sve. Todore, kako tebi ide u školi? Ja sam iz tog razloga upisao sportsku gimnaziju, tako da nemam problema sa tim, meni je škola na drugom mestu. Olimpijada. Dobro, pa treneru, ne znam da li se sviđa Todore, sada baš ova izjava, verujem da rade da vama i sve kako treba. Da, i kad je karijera u pitanju i kada je škola. Olimpijada nas očekuje sledeće godine. Pa, olimpijske igre su sledeće godine u Parizu, one su previše mladi. Znači, ovo je posljednji turnir gde smo im dozvolili da rade za juniore, sad isključivo za seniore. Moram da ih pohvalim još da su ove godine stekli pravo, posljednje juniorske godine imaju pravo da probaju i za seniore da se bore. Ela je već ove godine izborila plasman u seniorskoj reprezentaciji, juniorskoj reprezentaciji do 21. godine. Znači, ona je prvakinja države u sve te tri selekcije. Todor je pobedio sa 16 godina također na seniorskom prvenstvu države i na juniorskom. I također će učestvovati do 21. godine. Znači, oni su tu već dosta uspeha imali, ali su previše mladi za olimpijske igre. A evropsko kadetsko prvenstvo, to se održava u... To se održava u Beogradu i mi smo domaćine. Evo, baš ovih dana se dešava cela ta organizacija, traže se volonteri i sve. I nadamo se da će to biti. Biće evropsko kadetsko i dobili smo još i evropsko pionirsko da bude zajedno. Bravo za vas. Znam da ste stigli sa puta, da ste veoma umorni i mnogo vam hvala što ste izvojili vreme da dođete ovde, ali mnogo nam je drago da ovaj istorijski uspeh ne samo vašeg kluba Azija, nego generalno taekwonda ispratimo, pohvalimo i za sve zainteresovane roditelje koji možda sada gledaju. Dakle, 4-5 godina, to je već spremno da počne da se bavi. Sa 5 godina ide sasvim dobro. Sa 4,5 dođu deca pa probaju. Kod nekih ide, kod nekih ne ide, ali sa 5 uglavnom svi već mogu da prate ovo. Najlepše vam hvala. Mnogo vam hvala što znam da ste se žrtvovali da biste bili naši gosti danas. I držimo palčeve i čekamo sa svim novim zlatnim medaljama. Znamo, Ela, da će doći i sa seniorskog prvenstva. Hvala vam. Hvala vam najlepše.